Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak iz racionalnih prvenstava. Potrebno je da izračunamo vrednost ovog izraza. To će dalje biti jednako. Za početak prepisujemo ovu celu razlomačku crtu. Gore pišemo 1, a dole otvaramo zagradu. Jedinicu prepisujemo minus. Želimo prvo da sredimo situaciju u ovoj najunutrašnjoj zagradi. Želimo da saberemo ova dva razlomka, to ćemo da uradimo tako što ćemo da ih dovedemo na najmanji zajednički. Najmanji zajednički za 2 i za 64 je 64, tako da ćemo ovaj razlomak jedna polovina morati da proširimo sa 32 da bismo dole dobili da je kroz 64, dakle to će dalje biti jednako. 1 puta 32 to je 32, 2 puta 32 to je 64 plus 23 kroz 64, zatvorena zagrada, plus ovde imamo decimalan broj, dakle u celom ovom izrazu su sve razlomci, jedino je ovo decimalan broj, pa ćemo i taj decimalan broj da prebacimo u razlomke 0,25, kad prebacimo u razlomak, to je 25 kroz 100, zatvaramo zagradu, puta 1/25, puta, otvaramo zagradu, zanima nas koliko je apsolutna vrednost od minus 4/5, apsolutna vrednost je 4/5, imamo plus 9/20, zatvaramo zagradu, to je sada dalje jednako, opet prepisujemo razlomačku crtu, 1 kroz, otvorena zagrada, 1 minus, sabiramo ove razlomke, 23 kroz 64 plus 23 kroz 64, to je 55 kroz 64 plus 25 kroz 100, to je razlomak koji dalje može da se skrati sa 25. 25 kad podelimo sa 25 je 1, 100 kad podelimo sa 25 to je 4, puta 1/25, puta otvorena zagrada, želimo da saberemo ova dva razlomka, to ćemo raditi tako što ih dovedemo na najmanji zajednički za 5 i za 20 je 20, tako da ovaj prvi razlomak proširimo sa 4, 4 puta 4 je 16, 5 puta 4 je 20, plus 9/20. To je dalje jednako, prepisujemo razlomačku crtu, 1 kroz, želimo da saberemo, odnosno oduzmemo sve ovo u ovoj zagradi, želimo da ih dovedemo za početak na zajednički, jedinicu mogu da napišem kao 1 kroz 1, tražimo najmanji zajednički za 1, 64 i četvorku, najmanji zajednički je zapravo 64, tako da prvi razlomak proširujemo sa 64, drugi razlomak ne proširujemo uopšte, treći proširujemo sa 16, jer 4 kad se pomnoži sa 16 dodaje se 64, dakle imat ćemo da je to dalje jednako otvorena zagrada, jednu jedninu kad proširimo sa 64 dobija se 64 kroz 64 plus 55 kroz 64, prepisujemo, plus 1 puta 16 je 16, 4 puta 16 je 64, zatvorena zagrada, puta 1/25, puta, ovde sada sabiramo ovaj razlomak, 16 plus 9 to je 25, dakle dobit ćemo da je to 25/20, to je sada dalje jednako, 1 kroz, ovde imamo da je zajednički za sve ove 64, ovde je zapravo bio znak minus, 64 minus 55, to je 9, plus 16, to je 25, i puta 1 kroz 25, i ovde imamo 25 kroz 20, taj razlomak može da se skrati sa 5 i dobit ćemo da je to 5/4, to je dalje jednako, ovde imamo 1 kroz, ovde množimo ova dva razlomka, ali pre nego što pomnožimo da vidimo da li nešto može skrati 25 i 25, ovde će ostati 1, ovde 1, 1 kad se pomnoži sa 1 to je 1, 64 kad se pomnoži sa 1 to je 64 i puta 5/4. To je dalje jednako, sada ćemo ovaj razlomak da oprlimo. Dakle, kad imate ovako 1 kroz neki broj, ako želite da taj broj podignete gore, on se oprće, postaje 64 kroz 1 i množimo ga sa 5/4. Pre nego što pomnožimo, gledamo da li nešto može se skrati, mogu se skrati 64 i 4 sa četvorkom, četvorka kad se podeli sa 4 je 1, na 64 kad se podeli sa 4 to je 16 i rezultat nam je dakle 16 puta 5 to je 80 kroz 1 puta 1, dakle to kroz 1 i nema potrebe se piše, dakle rezultat je 80.